Ne, ovo nije Balašević, ovo je Aleksandar Gašić Gale, učenik četvrte godine medicinske škole koji je autor ovog spota. On je upravo u našem studiju. Dobro jutro i dobrodošao. Dobro jutro, bolje vas našao. Kažu da mnogi su ti već rekli da tvoj glas i uopšte sam spot podsjeća na Balaševića, da li ti to laska? Tako je, pa naravno da mi laska i imponuje s obzirom da je on moj omiljeni izvođač. Da, Marte. Zašto Marte i ko su? Znate kako, pre 4 godine kada sam upisao srednju školu, učio sam u jednu sredinu koja je meni bila potpuno nepoznata, s obzirom da nisam znao nikog u odeljenju, potpuno nova sredina. I u toj novoj sredini zapale su mi za oko dve devojke koje su bile nerazdvojne. A kada kažem nerazdvojne, mislim na bukvalno značenje te reči. Zajedno su dolazili u školu, zajedno odlazili iz škole, zajedno radile pismene vežbe, zajedno išle na odmor i sve ostalo što se radi u školi su radile tako zajedno, u duetu. I ja sam se toliko zaintrigirao da sam morao da pronađem odgovor ko su u stvari te dve Marte. I kako nisam uspeo da nađem odgovor, kao običan čovjek, našao sam kao pesnik kroz stih. Da li su se tu javili neke simpatije? Marte su drugarice. Dve najbolje drugarice iz tog odljenja trećeg tri, koje na mom licu izazovu osmeh, onako spontani osmeh koji je jedini vredan, a simpatija naravno uvek ima kroz školstvo, ali Marte su najbolje drugarice. Da. Ovo je i odlična promocija škole. Kakav je stav profesora i uopšte rukovodstva škole? Moram da kažem da su svi profesori maksimalno izašli u susret svim obavezama koje su bile neophodne zbog snimanja spota i pesme. Pre svega želim da se zahvalim profesorki Jelici i direktoru škole koji su dali dozvolu za snimanje, jer ipak ono, snimati spot u školi potrebna je neka dozvola. Rađeno je amaterski. Ko je radio ovaj spot? Koliko vas? Spot je snimala moja drugarica, Sandra Maksimović, profesorka srpskog jezika i književnosti, običnim telefonom, amaterski, onako, ja kažem, ne volim da bude našminkan, onako, kako jeste, tako i da bude montažno. Realno? Da, montažu smo radili zajedno i ovim putem želim da se zahvalim njoj, zato što bez nje stvarno ne bi ni bilo spota. Odlično, ovo izgleda savršeno kao da je radila čitava ekipa stručnjaka. Eto, hvala. Ali dobro, na dobrom si putu, ti si učenik stomatološkog smera. Tako je. Ali studiranje ide u potpuno drugom pravcu. Da, i to je mnogim ljudima čudno, ali planiram da upišem fakultet dramskih umetnosti, katedru za glumu. Jednostavno, gluma je poziv koji smatram svojim. Glumom se bavim duži niz godina, na sceni sebi dopuštam mnogo više nego u privatnom životu i eto jednostavno, to je jedan od mogućih poziva. Ciljeva tvojih u životu. Tako. Želim ti da u tome budeš potpuno uspešan, da Kruševac dobije još jednog mladog glumca, režisera, što god u toj oblasti, svakako je umetnost u pitanju. Hvala mnogo. Mi smo na samom kraju 30. decembarskog jutra. Ja ću vam na kraju poželiti dobro zdravlje, materijalnu stabilnost, što više putovanja, što god volite da vam se ostvari. I evo, Aleksandar Gašić, s obzirom da je predstavnik mlade generacije, učenik medicinske škole, optimističan i vedar, prepustit ću mu da vam čestite i on ovo godinu. Izvoli, Aleksandar. Tako je, srećna nova godina, božićni praznici. I želim pre svega zdravlja, sreće, ljubavi, para i zadovoljstva u novoj 2023. godini. I što više dobrih prijatelja i prijateljica kao što su Marte. Tako. Hvala još jednom i još jednom. Srećna nova godina i mi se ponovo vidimo 4. januara.